Deca iz cele Srbije, čiji se animirani filmovi takmiče za prestižne nagrade Animator Festa, imala su priliku da učestvuju u radionici koju je vodio čuveni ruski scenarista Aleksej Balašov. Jeste cilj festivala predstaviti produkciju, jeste projekcije filmova su glavni deo festivala, ali master klas radionice su najveća privilegija. Okupiti svu ovu decu, a ne omogućiti im da uče jedni od drugih ili da ne uče u ovakvoj situaciji, u ovakvoj prilici, mislim, bilo bi greota što bi rekli. Tako da smo više nego srećni što je on ovde, a pritom ima jako veliko iskustvo u radu sa radionicama i u radu sa decom i verujte mi, uraditi nešto za dva dana na granici je podviga, moram da priznam, a Aleksej Balašov je danas imao i prezentaciju, jutro si imao prezentaciju svojih filmova, ne radioničarskih u najvećoj meri, ali i autorskog filma, i tako da smo, mislim, prosto zapanjeni njegovim dosadašnjim iskustvima i ovo tek kreće, još smo na nivou scenarija i storyboarda, ali priča obećava. Balašov je organizovao i vodio više od 20 radionica širom Evrope, a sada su i deca na Animator Festu u Jagodini mogle da uče od ovog umetnika. Radionica je krenula od toga što smo smislili scenariju. Radi se od nekoliko materijala, radi se uz pomoć kartona i boja, crne i bele, s tim što u ovom trenutku je jako teško i reći kakav će rezultat da ispadne. Balašov je prvi put u Jagodini, ali sudeći po uticima, sigurno neće biti i poslednji. To se tiče grada, on je tako sladak i mio da zaslužuje naziv koji ima. Jagodina. Pokrovitelj Animator Festa su Skupština grada Jagodine i Ministarstvo kulture i informisanja, a organizator Jagodinski kulturni centar.